Prvo pitanje koje je usmereno, odnosno postavljeno svim govornicima, odnosno izlagačima, jeste kako vi vidite uticaj trenutne epidemiološke situacije COVID-19 koja je doprinela povećanju rodne neravnopravnosti i dodatno pogoršala položaj žena, imajući u vidu uticaj na ekonomsku situaciju i povećan rizik od nasilja u porodici. Da li neko od govornika naših današnjih želi dati odgovor na ovo pitanje? Mislim da smo sada tehnički na mikrofonu, ako se čujemo. Da? Da, javila se gospođa Kojić. Izvolite. Da li mogu? Možete, naravno. Hvala vam. Dakle, epidemiološka situacija i epidemija koja je pala na žene, jedan zaključak, jedna informacija o našem budućem radu i jedna opšta opaska. Epidemija je definitivno pala na žene i epidemija nam je promenila ponašanje. Nasilje zaraze virusa nam je ukinulo društvene rituale, zatvorilo nas u kuće, celu planetu pretvorilo u zatvor i izrodilo mnoge mentalne i fizičke i zdravstvene probleme i kod žene i kod muškaraca. I to je nama povod bio da nam prvi zaključak bude kako da bude stvarne rodne ravnopravnosti, tako što ćemo da menjamo ponašanje. Ovde je bilo na silu, morali smo da bi ostali živi i zdravi, a ovde možemo dobrovoljno da menjamo ponašanje, to ne košta ništa i daću vam samo jedan primer koji će vam se možda činiti smešnim, da mi, žene, majke, prestanemo svoje ćerke da zovemo sine. Ja pitam mnoge mame kako kažeš ćerke, pa kaže, ili zoveš sine, pa zovem. Pa što je zoveš sine? Pa tepam je, pa nemoj je tepati. Ili imaš sina, ili mu tepaš ćerko. Ako si ćerka, kaži majci i ocu, ja nisam sin, ja sam ćerka i ja lepo molim da me zovete ćerko. Možda vam zvuči smešno, ali takva promena ponašanja može mnogo da znači u kulturološkim obrascima. Kao ministarstvo, vodeći računa o tome da je epidemija pala na žene, mi smo u pripremi za 2 velika društvena dijaloga koji će se održati između 4 i 5 nedelja od danas. Prvi se tiče posledice pandemije po mentalno zdravlje stanovništva. Oduzimanjem rituala, nenormalnim načinom života, istraživanja pokazuju i u regionu i u nekim zemljama da dolazimo jako blizu novih mentalnih i psihičkih poremećaja i mi smatramo da je društvo u obavezi da kaže da vidi to i da je spremno da pomogne. Organizovanjem centara za mentalno zdravlje, razgovorom, dijalogom o tome koliko je ko teško podneo situaciju u kojoj nas je virus stavio pa nam promenio ponašanje. Od one najtužnije da imate ljude koji nisu uspeli da ožale svoje otete članove pokojne, jer nisi mogao da ožališ. To je nezavršen posao u srcu, u emociji, do toga da ste potpuno promenili način života, tako da žene u proseku ne rade 8 sati, pa 8 sati da spavaju, 8 sati da rade šta god do noći, nego rade 18 sati jedva da spavaju i sat. To mora da bude definisano kao iscrpljivanje koje se dogodilo. A drugi društveni dijalog koji će organizovati ministarstvo takođe je socioekonomski položaj žene sa predlogom zakona za otklanjanje posledica pandemije na zaposlene žene, ruralne žene, žene marginalnih grupa i žene iscrpljene radom tokom pandemije, jednako kao što smo kao država donosili 2014. poseban zakon o otklanjanju posledica od poplava u Srbiji. Treća informacija, ne mogu da vam kažem tačno rok, pretpostavljam da će biti kraj juna, jeste da će nakon proceduralnih poslova u vladi naše ministarstvo biti alat za izradu strategije razvoja Srbije 2030.
i ta strategija će podrazumevati direktno učešće žena, zato što je pola budućnosti Srbije ženska polovina i hoćemo da vidimo kakvu Srbiju žene sanjaju 2030. da bi mogli da kažemo koji su to koraci koje treba da uradimo da bi stigli do takve sanjene budućnosti. Jer Martin Luther King u svom čuvenom govoru koji svi znamo nije počeo sa ja imam noćnu moru, nego je rekao ja imam san. I mi imamo san da u održivom razvoju Srbije nakon ovog zla, kad jednom pandemija bude kako tako stavljena pod kontrolu, moraju da budu ravnopravno učešće i žena i nacionalnih manjina i Roma kao posebne grupe i svih onih koji žive, a nisu muškarci. Promena ponašanja je i izgradnja dijaloga sa muškarcima. Muškarci su svugde još uvek većina. Ako hoćete da vam nešto izglasaju, oni moraju s tim da se saglase. Tako da bez dijaloga sa muškarcima, bez dijaloga sa njima o promeni ponašanja jednostavno nema načina da stvarno bude ostvarenje rodne ravnopravnosti. Za kraj, samo ću da vam kažem jedan smešan primer na čemu zaista se menja realnost. Na harmonizaciji karijere, zaposlenosti žene i porodičnih obaveza. I naš će predlog biti da prestanemo da pitamo žene kako usklađujete porodični život i svoje poslovne obaveze, nego da to pitanje počnemo da postavljamo muškarcima. Ja sam to radila i oni ne razumeju pitanje, zato što ne razumeju šta su te porodične obaveze i kućne obaveze. Potrebno je da u podeli tog neplaćenog rada zajedno učestvujemo jer je to naš zajednički život. To je promena ponašanja. Ne postoje unapred definisane uloge za žene i muškarce. To društvo radi. Do sad je društvo definisalo i za žene i za muškarce. Mi žene kažemo ajmo zajedno. Mnogo će bolje biti ženama i muškarcima. Zahvaljujem gospođi Čomić. Nadam se da nam se može obratiti i poverenica Janković i dati odgovor na pitanje. Dobro, me čujete? Čujemo vas, izvolite. Dobro, znači ipak smo uspeli. Ja sam negde delimično odgovorila, pošto je pitanje za sve učesnike, delimično odgovorila u ovom svom izlaganju kako vidim uticaj pandemije virusa COVID-19 i dala sam nekoliko podataka da nema dileme da nas je svakako nejednako pogodila i u tom smislu smo upravo i dali preporuku mera Vladi Republike Srbije da u narednom periodu kreira posebne mere koje će targetirati upravo najugroženije kategorije, a to jesu, među njima svakako jesu nezaposlene žene i žene koje su ostajale bez posla. Jer nekako su sve do sada mere bile opšte i nisu uzimale u obzir upravo činjenicu da nismo jednako pogođeni. Ono što jeste, ima jedna dobra, da vlada je prihvatila tu našu preporuku i postoji dobra volja, vidjet ćemo kako će to da izgleda u budućnosti. Mi ćemo naravno dati i primetbu ako ta mera ne bude bila adekvatna i zapravo ne bude bila najbolja da odgovori na ono što jeste izazov. Ali takođe tokom krize bilo je i pitanje u vezi sa nasiljem u porodici. To je takođe, ne postoji nikakva dilema da se nasilje povećavalo tokom trajanja zdravstvene krize i tu smo kontinuirano davali preporuke mera koje su sve uvažene jer se nekako one zaborave kada naiđe krizna situacija da morate da imate dostupne servise podrške za žrtve nasilja 24 sata i to bez ikakvih uslova, pošto pre nego što smo poslali preporuku postojala je zabrana kretanja iz koje nisu bile isključene ni žrtve nasilja, a i ženama se tražio negativan test na COVID-19, što morate priznati ako ste od nasilja obično ne idete tako što se lepo spakujete i ponesete gibanicu, nego nekada istrčavate i bežite kroz prozor i idete i bosi i goli da se spasite i izlazite napolje. I onda prosto nekako, znate, u krizni, sad to je sada već ono kao šta će reći krizni štab i to se misle sad tu sede samo oni koji sve znaju. Ne.
Ima nas koji takođe ovamo znamo zato što smo više u kontaktu sa ljudima i prosto znamo šta se dešava i niko nije bogom dan da onako je sve naučio i zna šta sve može, koja mera može da donese koju posledicu kada se krene dole sa njenom primenom. Inače, mislim da je to, mi smo prilično dobro odgovorili kada negde se uporedimo, mada ja ne volim u tim kriznim situacijama poređenja, ali da kažem da smo i relativno imali jedan dobar odgovor i dalje dobro odgovaramo na krizu, posebno sada kada govorimo o vakcinaciji, gde smo možda gde jesmo jedna od onih retkih zemalja koji imaju potpuno jednaku dostupnost vakcina za sve građane, ali tokom same krize smo imali prosto to kreiranje mera, činilo bi se nekako i na brzinu i nikada se nije ostavilo dovoljno vremena da se pripremimo za novonastalu situaciju. Polako se to sada ispravlja, pa evo imamo sad recimo dovoljno vremena da se pripremimo za vraćanje recimo dece u školu. Ja sam preprošle nedelje, tačnije 8. aprila, upravo dala preporuku mera Ministarstvu prosvete da razmotri zaista da se deca što pre vrate u školu, da pohađaju redovno ili bar kombinovano. Pošto se prethodno mesec dana vodila diskusija u našem društvu, ćemo da otvorimo kafanu. Ja volim kafanu, ali ne možemo da zaista svedemo čitav naš društveni život, hoće li raditi kafane i kafići, a da ne pričamo o onim stvarima. I evo još jedne priče u prilog neravnopravnosti. Ko uglavnom vodi računa o deci kući i ko je opet negde duplo opterećen. Malo pre sam vam iznala samo jedan onaj podatak o neplaćenom radu. Niti mislim da ćemo doći do te situacije da će nam neko plaćati. Samo moramo da dođemo do one situacije da podelimo te kućne poslove, jer nije realno u aktuelnim uslovima očekivati sada da će doći do plaćanja. Tako da nemam nikakvu... Imam jednu dobru stvar koju sam ja videla šta je benefit te krize. Svi su se pripremali pre COVID-a, sve države su ulagale u vojnu industriju, naoružanje, u supersonične avione, najtiše podmornice, višecevne namenske bacače koji ne znam šta ispaljuju. Niko nije spremao ni bolnice, ni vakcine, niko nije spremao supersonične medicinske sestre. To je sada zavisilo hoćemo li se izboriti, hoće li naši zdravstveni radnici i radnice imati snage da izdrže sve ovo. I vidim kao dobru stvar da su sad ta zanimanja koja su istinski bila marginalizovana, ipak malo dobila na značaju i dalje mislim da je to nedovoljno, ali dobro. Sad su ipak plate zdravstvenih radnika mnogo više, zaostaje mi tu socijalna zaštita, gde je preveliki teret tu, a marginalizuje se sve više i više to zanimanje, da ne pričamo o onim pomoćnim, dakle ne radi samo o stručnim poslovima. Ovaj teret su iznele higijeničarke, tamo je mnogo manje higijeničara, negovateljice, radnice u vešernici ili ja se kaže vešerke sada, ovaj domen jezika, ko radi u prodavnici, na kasi, ja sam prosto stalno zadivljena. Gotovo me sramota kad idem nešto da kupim. Do koje, setite se u ostalom početka krize kad smo svi samo kupovali prehrambene proizvode, šta su te žene iznosile po 24 sata. Čini mi se da sada postoji jedan drugačiji malo odnos društva. I da li mogu sada, pitam Samru, jel bi mogla da dodam nešto ili da sačekam sledeće pitanje? Htela sam jedan ovako komentar na izlaganje profesora Kurtovića da dam ili da sačekam kasnije kada završimo sa pitanjima? Možete sada, nije nikakav problem, izvolite. Kada je gospodin Kurtović govorio o tome zapravo u prilog tezi da li se radi o suštinskoj ili deklarativnoj ravnopravnosti, upravo pomenuo jedan dobar primer zašto se njegove koleginice u Sjenici ne javljaju da govore u Skupštini opštine. Zato što je javno polje delovanja vekovima bilo muško. I zato što niko od nas nije naučen, rođen i zato što nije jednostavno izaći pred svet i reći nešto. Nije bitno da li je digitalni ili ona izađete u Skupštini. Različito se ponašamo i u javnoj sferi. To je ono što sam vam malo pre rekla, da su žene svašta naučile vekovima. Mnoge od
nas mnogo bolje znaju neke poslove, ali prosto nije bilo prilike. Zato je od nemerljivog značaja što imamo ovu potpuno deklarativnu. Dakle, omogućili smo sada ženama, nema više sistemske preporuke za učešće ni u političkom ni u javnom životu, ali ima sada onih unutrašnjih prepreka koje ni malo nije jednostavno prevazići. Najteže je onu u sopstvenoj glavi, u srcu, u duši. To što sada imamo kvotu, to je dobro. Sada je ona prekretnica. Hoće li biti, evo vi profesore, hoće li se naći tamo neka žena koja ima iskustvo ili ako nema žena, ima li muškaraca da kaže hajde možeš, znam da možeš, znam da imaš mnogo toga da kažeš. Jer ja inače, to je moj omiljeni citat iz novootkrivenog Lebovića Semper idem. Znači, moje omiljeni pasus je lakše je voditi državu nego kuhinju. Odgovorno je potvrđujem da je to Lebović maestralno primetio i da ono u državi ipak ide mehanizam pa svašta nešto funkcioniše. U kuhinji, boga mi, ako ne znate, a da ne pričam da su se naše i bake, malo pre ministarka to uvek ih pomene, i majke, one su se izveštile pa uđe u kuhinju, tamo ničega nema, a ona ipak nešto napravi. Mislim, to je izuzetno važna veština, vrlo podcenjena. Tako da biste mogli to učiniti da se nekako, da se ohrabre te žene, da kažu ništa te teme nisu manje važne od omiljenih tema financije, ekonomija, odbrana i tako dalje. I komentar na to da bi nam možda trebao ombudsman za rodnu ravnopravnost, imam potpuno drugačije mišljenje, zato što naravno vodim instituciju kojoj se nedovoljno žale. 10 godina radim na povećanju, 10 godina sa svojom prethodnicom, profesorkom Petrušić, radim na povećanju i dostupnosti i vidljivosti. Nažalost, još uvek nismo dostigli ni punu zaposlenost. Još uvek je otpor postojanju ovih institucija. Sad smo na 60% kapaciteta. Radimo koliko znamo i možemo. Problem je da se ljudi ohrabre da prijavljaju. Problem je u ohrabrivanju. Čak i kad odem na teren i kažem evo tu smo. Žene, ne samo žene, mnogo ljudi i dalje ima strah od prijavljivanja kršenja prava, zato što nemamo to u našoj kulturi. Radi se u potrebi za promenom kulture i kulturnih obrazaca ponašanja, a ne da gomilamo institucija da prethodno ne ojačamo postojeće, jer ajde da budemo iskreni, mi imamo taj problem kao mlada demokratija nedovoljno jakih institucija. Naravno, apsolutni sam protivnik one besmislene kritike, ništa koja se može čuti, ne funkcionišu institucije. Ma kako da ne? Nemojte, molim vas. Znate šta su sve, to je sramota kad neko kaže. Pa sve je institucije, i škola, i zdravstvena i kulturna ustanova, i svaka od naših. Pa zamislite da ti ljudi slušaju koji zaista su posvećeni svom radu i ponekad i premoreni, da neko kaže ništa ne funkcioniše. Eto, izvinite ako sam odužila. Zahvaljujem gospođi Janković.